Imao sam jednu sa filozofije. Da. Nisam ja, znači nisam ja. Mnogo je kenjala. Ceo dan je kenjala, celu noć. Strašno. Umotvorine, izreke, uradi ovako, uradi onako, nemoj tako. I ja napišem par mojih izreka umotvorine. Njoj. Znači, pesma o kineskim poslovicama. Šta treba uraditi, a šta ne treba. Stara kineska poslovica kaže: modrice se čuvaju na temperaturi od +1 do +8 stepeni. Srce je nakon otvaranja upotrebljivo 7 dana. 7 dana. Puder na modrice, pepeo na šlag. Rođendanska torta filovana penom za brijanje. 26. bačena kroz prozor, 27. na ulici stopira kola hitne pomoći. Kroz ostatke ponedeljka, kroz reciklažu utorka, na putu do stanice staju mi 2 marice. Žauka na jeziku i slomljena gitara u stomaku. Upadaj i ćuti, sreda je ćutala i vraćala udarce. Puder, pepeo, šlag i modrice, a stara kineska poslovica kenja: zašto se zaljubljuješ u devojku koja pije molotovljeve koktele sa 2 kocke leda i ceđenim limunom? Nikada, nikada nemoj da se navataš sa devojkom čije košulje nemaju ramena, čije cipele nemaju tabane, čije suknje, haljine i venčanice flertuju sa mrljama od šljivovice, koja u torbici umesto pudera, karmina i ogledala nosi šta? Rigle! Ne. Lorazepam, bromazepam, vadičep, 2 brus haltera i po neku pilulu za kontracepciju. U torbici. U fioci, bolje da ne kažeš šta ima u fioci. Malo i roze tašnici, bravo. Nikada se ne zaljubljuju u žensku, koja se ne javlja kad je zoveš, koja ne odgovara na poruke kad je pošalješ, koja kasni kad treba da dođe, a kad dođe, dođe na interfon i počinje da psuje, pa se popne na 4. sprat i stavlja srednji prst i srednji prst i srednji prst na špijunku, pa počinje da šutira i udara kao luda, i udare, dok ne razvali bravu na vratima, dok odeća ne završi u ćošku, dok obuća ne završi u probušenoj kadi i poslednje reči isprazne flašu iz vetrele Finlandije, iz njenog šivenog crvenog kaputa. To srce mu jebe. Stara kineska poslovica kaže: nemoj da pališ svetla dok ne pokupiš sve počupane kazaljke, dok ne isprazniš sve piksle pune ugašenim prstima, dok ne ispeglaš sve ludačke košulje zagrljene na podu kuhinje i dok ne zaspi njeno sunce na istetoviranim leđima.